Pa jeste, sigurno da je to veoma zanimljiva stvar i baš sam posle utakmice prokomentarisao da sam možda jedinstven po tome. Sigurno lepo veče za mene, debi, odmah pobjeda, bez primljenog gola, tako da zadovoljan sam. Neće biti mamup? Da, doći ću u nedelju na ručak, već sam u Bordeauxu, tako da stići ću sve. Dobro, došli smo do pobjede, ali eto, nije baš bilo lako. Znali smo da su opasna ekipa, dosta su onako hitri, brzi, tako da ozbiljno smo sigurno shvatili utakmicu, to smo i najavljivali cele nedelje, da zabeležimo pobedu, da krenemo u neku seriju dobrih rezultata i da napravimo pozitivan, da kažem, start za naredne utakmice i kvalifikacije. Nije teško igrati? Fenomenalno iskustvo, stvarno nemam reći. Mnogo toga mi se u poslednjim mesecima lepog desilo, eto, priželjkivao sam naravno, ali nisam iskreno očekivao ovako brzo da ću eto, da odigram celu utakmicu za reprezentaciju, tako da sigurno da nisam imao nikakvu tremu, ali kažem opet, fenomenalno iskustvo i mnogo će me značiti u budućnosti.